Assalamu alaikum, dobrodošli u novi vlog. To je 13. po redu, ako se ne varam, bližimo se u polovini Ramazana. Znači, večeras je iftar u našem džematu. Rivuša, ružno nam je ovdje hodat, nemamo trotoara, blato je na lijevu stranu, usko. Ali eto, idemo na taj iftar, sam ja nešto isto spremila za taj iftar. Pošto je nešto tako se organizovali, učestvovali, ne znam, to sam ja već ti snimala, spomnjala. Neće doći ni dok. Što? Aha, a ti rasporedila ko da stigne, jel? Ja. Aha. Pa je bilo hajde, ima, koliko ima? 30 komada ima? 50. 50 komada trokutića. Pa to neće svak ni uzeti, neko ne voli. Znaš šta treba ondje, neće neko ni znat, neko će misli možda da je lepenica, neko neće htjeti ni uzeti. Razmišljam, ne zna da je punjena unutra piletnom, ko nije se susretao prije. Ne bi ni ja znao. Pa ne bi, ja, znaš, vjerovatno možda neko neće ni uzeti kontajući hljepčić, ono, znaš. Ili će neko se zafrkat, misli da je hljepčić. Et, i doći babo, jel? Sam ja već nešto snimala i s babom oko tog iftara, pa evo pogledajte sad to u nastavku, a nakon toga se vidimo na samom iftaru. Jesi snimala nešto gore? Jesi snimala nešto kad si... Aha. Evo, nakon svega toga vidimo se i na samom iftaru da vidimo kakva je bila atmosfera u našem džematu Rivuša. Assalamu alaikum i dobrodošli u novi vlog. Evo ja danas počinjem ovaj vlog sa ovim trokutićima koji sam napravila i koji u biti ovdje ima jedno 50 komada. Ja ću sad malo ušuška da oni ono malo se opuste, odnosno odmeknu. Zašto počnem s ovim trokutićima jeste da u našem džematu danas se održava iftar na fonu tom gdje svako donosi po nešto što želi i onda će to biti servirano i svako će imati mogućnost da proba šta hoće na bazi švedskog stola. Ono što hoću reći da je bit svega toga jeste džemat i zajedništvo. To je, ja kad razmišljam zašto je to toliko važno, ne mogu čak, imam razni razloga, ali pitat ću Hafiza da on to ljepše objasni. Međutim, želim da vas pitam da li vi prisustvujete zajedničkim iftarima, ne zbog toga da vi jedete ili ne možete jesti, nego čisto da se družite, da održavate to zajedništvo, da se bar jednom godišnje svi zajedno sastanite onako džematlije i da se vidite, popričate. Ja znam da šeitan igra svoje, poslije možda nije čak ni do šeitana do nas sami, je toliko da izbjegavamo zajednička druženja zbog milion razloga i mrsko nam je, ne samo da nam je mrsko sprijed, mrsko nam se pojavi tako u velikim skupovima. Ja sam bila jedna od takvih, ne da mi je bilo kao mrsko, nego sam nalazila neke druge razloge zašto ja ne bi da sudjelujem u nekim javnim džematskim aktivnostima. Tako da pišite mi da li vi idete na džematske te aktivnosti, da li se družite ili pristojite iftarima. Naravno ne osuđujem ni jednu stranu, koji idu i koji ne idu, svako ima svoje, svako ima razum da odluči šta je dobro, šta nije, ali onako da vas pitam na kojem ste vi sad u halu i šta mislite o tome i svemu. A ja ću, ako Bog da, odnijeti ovi svoji 50 komada trokutića sa piletinom. Svekra je napravila punjene šljive i smokve i vidjet ćemo dalje šta je ko napravio ako budu horni da se snimaju gore džematlije. Odnosno žene džemata Sam ja. Šta ti misliš, da li ima na ličnom nivou kao se vapi ako se čovjek odazove ovako džematskim aktivnostima? Da li ima se vapa na tom? Ja, sve što radi čovjek, kaže ovako, dobro je djelo ono svako koje je po šerijetu prvo ispravno i drugo da to znaš da činiš da te Bog nagradi za to. Znači, ne možeš raditi jedno djelo koje Allah nije zadovoljan sa njima, da kažeš ja sam iskren u tome. Da radim na sijanju smutnje, recimo na zauđenu zinalog ili na dernek, recimo to, ono da ja budem tu organizator i da tu se aktiviram, ono što će
proizvesti, recimo negativnih posljedica. A ono što Allah voli i da ja to sad znam da je radi Allaha. I sad koliko ću Allah primiti, bitno je da čovjek na početku, kad pođe klanjati, šta je najvažnije? Da zanijeti ono radi Allah kako treba. Kud će on dalje otići? Ne možeš ti to kontrolisati. Tako. I ove sve aktivnosti oko džemata, znači, da Allah probere ljude. Meni je samo što se na kraju posvađaju kad završi posao, kad rade neke projekte, evo sad vidi zajedničke iftare, recimo, znaš, slanje na umru, znaš, ova razna predavanja, tako i rad u džematskom odboru. Mora to neko raditi, mora neko biti žrtva toga, i onda sad Allah ti ljudi počesti da rade džabe ili da ima neki ugled, ali na kraju krajeva sve će se vagati. Sve će se vagati, iako nekada mora dobro djelo biti gori od grijeha, jer kad je neko djelo previše radi naroda, onda je ono monafičko, ono proizvodi smutnju. Nekad neko dobrim djelom proizvodi nered, bolje da ga ne radi. Ali na primjer, evo što se tiče konkretno večerašnjeg iftara, na primjer, mogla sam i ja reći bilo ko drugi, ma ljepše mi je se u kući iftariti i mrsko mi otići. Znam to, kad te neko recimo popsovije na svadbu, evo na iftar ili na neku feštu svoju, lijepo je otići na dužnost, jer kad obiđeš bolesnika, treba otići jednu milju, a 2 milje da mu klanjaš dženazu. Ili čak obratno, jer je važnije obići bolesnika nek dženazu klanjati. Zato dok je on živ da vidi da se ga obišu. Znači milju otiđe da klanjaš dženazu, a 2 milje da ga obićeš dok je bolestan. A 3 milje još više važnije od bolesnika u dženazi je kad te neko pozove da mu se odazoveš. A 4 milje, šta znači milja, to je nekoliko kilometara, razumiješ? 4 milje da obiđeš brata u vjeri, samo da ga obiđeš, brata koji voliš. Znači, jače od dženaze, jače od bolesnika obići jeste odazvat se pozivu. Jer onaj ko te zove, on želi da mu dođeš da poveća svečanost, možda te cijeni, želi da te vidi, a ti to nakon smotraš. Ili bi mogu odmah kazati, bit će ja zažet, nećemo šta da dođe. Aha, a šta je to, znači, ta neka snaga džemata? Evo sad mi nismo nikolično pozvani, dođu, ne dođu, to je organizovano nešto na... Pa jest, ali nije ovo je džematski organizovano, mogu je doći ko hoće, hoću reći. Nije, ne mora ko hoće, tačno se znao, točno, evo, konkretno večera se. Aha, ali općanito evo govorim kad ljudi prave tako po džematima te iftare, može se pisati i ne pisati. Ne znam tako dođe, isto kad kaže na dženazi, ujru mu kuću ko hoće, ući će se jazni, nešto će se počastiti, neće niko doći. Ja sam znam jednog rametu koji dolaze nepozvani. Ali kao ću reći, svi džematlije džemata Drivuša su pozvani. Sad mi je trebalo reći ćeš doći nećeš. Kaže hođa, bujrom svi u kuću ožaloštenog. Neće niko doći osim ko je pozvan. Kad te neko ne zove na hađijsku dovu, neće doći kad bi rejs došao. Znači sad je trend i neće niko doći na svadbu osim ko je pozvan. Kad rekne svi su pozvani, nema od tog ništa. Ja prvi neću doći. Meni kad rekne dženaze, hajmo ko hoće, rekao neću, mene nisi prozvao, nisi mi rekao, hajde Havza, hoćeš i ti doći, ući će se jasni. Ja bih rekao, mogu, ne mogu, razumiješ? Nema od tog ništa, odmah kane, nemoj džaba vikat, hajmo gledam svi. To je nekad bilo kad je čovjek mogao iz džamije ići i da se ne obazira ko će za njim krenuti, a nije ni žene pitu. Mogu kada ljudi, bujrom kod mene je prijelo. To je bilo tako, imam i recimo Dajđa, imam i Amđa, došao mi brat, nije bitno, neko mi je došao punica. Bujrom kod mene je prijelo. Ide i pravo u kuću. Nema žano, te šta misliš? I nije se obazilo jer puno ljudi krenulo. Jer sad kad bi zvao, ne bi niko krenuo. Ako ga ne bi fino pitao, meni je došao taj, čekaj kako ću ja smetat. Prije nije bilo tog bontona, ko kome smeta. Mi smo živjeli, što je ga rekao, jedno je živjeti u suživotu, to je kao jedni pored druga kad živimo zajedno. Suzamen together, mi smo prija, da kažem tako, u toj zajednici kućnoj zajedno živimo, a sad živimo u suživotu i u kućama i sa drugim konfesijama. Mi živimo jedni pored drugih, a to znači mi nismo zajedno. Mi smo jedni pored drugih, razumiješ? Znači to treba, razumijete to kod ako ne u sve sad dođe tako. A šta je to zapravo onda snaga džemata gdje da se ljudi ovako imaju priliku da se upoznaju jedni druge, da znaju jedni druge komšije?
džemat sa sobom, sa drugim džematima, sad da mi zovemo na iftar neki drugi džemat. Ili da odemo kod njih, to bi se opet znalo, popisalo bi se ko će autobus, ko će doći, gdje će doći, sve bi se živo sad, kad se pravi taj džematski iftar od prilike se zna, tačno se nekim koliko će sad, ako su pečenja, ako će nešto, koliko će uzeti. Sad pošto jedan, onaj iftar, 20-30 marka, ne znam ja, onaj gotovi što se, ima i takvi sad, on ima stiroporu. Razumiješ, ne mogu ja sad 50 uzmet jučer na dženazi, ljudi kupili 60, ne znam je li 10 ošlo u kuću. Znači 50 stara propalo. Nije došlo svit Ramazan, razumiješ tako. A hoće zašto Bog džemat naglašava kao džemat, čula sam često puta znači kao zajednica. To je življenje zajedno, nije jedan pored drugi. Zato je džuma je nešto što je zajedno. Znači, tu jeste smisao džema jeđmeo, znači džemat, kao kaže Firhatu Azab, razilaženje džemati je kazna, džematun je rahmet, džemat je milost. Zato se ne zove mjesna zajednica, ni mjesni ured, ko su zvali domovi, nego se zove džamija, izvedeno od džema, skupljati džamija, to ne fakultet u prijevodu, međenje, gdje se čini sežda. Iz ljepše kad ti kaže džemat, to je jedna zajednica. Znači, koji žive zajedno jedni s drugim, i zato smo mi u Safo, ne jedni pored drugim, mi smo zajedno, mi se dodirujemo. I to je veza, to je snažna veza. To je smisao, kad sam kažeš džemat, dovoljno ti je sve jasno, da ja sam u džematu, tom ja idem u džemat, da ja pripadam toj zajednici. A onaj ko ne ide u džemat, on mora kazati da stane da plaća da je član tog džemata, da ne ide nikad, tako dalje. Znači, i nije to ko mjesna zajednica, ko oni domovi, i što su komunisti imali, i tako ta sastanjem svakog ni sela se imalo svoj dom, evo, včera se tu u tom domu, nešto se i praviti, tako dalje, što je nekad bilo društveni dom, društveni dom. To je džemat i baš sila. I zato su ashabi bili nepobjedljivi jer su bili, su nastupali džematile. Jedan kad je klanjao, kao imam djeti, jedan moj većenik rekao, kako si bolan za nijetio, znaš, iako nije bitan toliko nijeti. Pa kao rekao sam, nevetnu salatan fardi magribi, edanu se uvijek ibrati džematile Allahu ekber. Znaš, kad da on klanja džematile, da on zaglasi da će se džematile klanjati. Ima tamo, imamo li men tabijani, a ja to nekada nijetim, to sam nekad nijetio. Imamo li men tabijani, ja sam. Imam oni koji me slijedi, kao to je bilo sad neuzbilaš, tako ne kažeš to, ne znaš ti kažeš za nijeti, kao imam. Kako ga sad neki stari vođa pitao nekog softver, a znaš li ti za nijeti kao vođa? Sad kad pitao je softver, da li bi znali? Ja sam još rekao, za 5-6 godina neću klanjati nikoli 20 kjata. Pomro i stari, neću moći klanjati 20 kjata. To samo Isus sad posle farza, nema niko sveđati. Ostane na kraju 3 čovjeka da dovi. Znači nešto ide mimo tvoje volje, kako ti crku, kako se ti razgorijevo i ko nemojte kud idete, ono ide kako ide. I to sad je ovo džemati, sad ostali su na vovu iftara, ne znam šta ima još, da dođu, to klanjaju. Ali nema ono, još uvijek i prijatelj, kad nešto safao, kad dođeš moraš vidjeti da li tu ima razdara, da li se to džemati slažu. Znači onako kako mi u safu stojimo, mora se vidjeti kako mi u stvari živimo. Savi su ovdje za podarati odjeću. Mi se ne volimo dodirivati, ne znam, ali da nas šeitan ne da, jer kaže ili sastavi saf, ili ćete Bog rastaviti. A po našim safom moramo vidjeti koliko smo rastavljeni, koliko mi u stvari nismo baš tako zajedno. Nije nam džemat baš tako čvrsta snaga, kad nam bunjan mersus, naš kao bedem, kako Allah tamo kada su džematli tu. A šta misliš, da li će se imati više sevapa iftariti u džematu i sa više postača, odnosno bereketa, nego kad... Ne znam sevapa, nego možda više bereketa, blagoslova, jer kaže jedullah ala džemat, Božja snaga je na džematu, Božja pomoć. Jer smo i sad čafiri kad se udruže, bit će jači zajedno, zato što je tu tako Božji zakon. A da li ima više bereketa kad se više ljudi općenito saberu oko sofri? Kad jedni čase jedemo i kad smo zajedno, a može i pojedinačno. Džemijan je ovo štata, kad morate jesti džemijan zajedno i štata pojedinačno. Ali bitno da smo zajedno zaokruženi, kao oni, možda sad da rekao ne daj Bože, svaki svoje flaše pije, ali su i za jednim stolom. Naš, a svaki ima svoju flašu, prije flaša kružila među pljanama, nije bilo čaša, to je bilo, neće reći život, nego sve je bilo prije neka draž, sad on samo otvori ovako i nadme, pa onda dalje kruži, ona flaša i tu se na zadnjoj sjediš tu tamo u
autobusu bile, znalo se gore, ima malo meze, kupe i flaša. I ona kruži, jedna flaša, kakva čaša, nema branja, nema ništa. To sad tasnice, ljuške, kaškice, to sve, znaš onaj. I ona sad kašku kad ja unutra, pa opet onaj grad međim, znaš onaj. I sad naš 6-7 jedemo i svi guramo kašku unutra i sad nakon kašku iz usta ponovo ugra. I mi bi stvarali, kažu ovi sad stručnjaci, kolektivnu imunitet, znaš, zato što bi svi se na neki način kao zarazili, znaš, ne znam ja tako. I onda bi imali zajednički imunitet. I to je bereket bilo tog jedinja, znaš, eto šta sad ne diraj ruku, kad neko nešto uzma, kad čeka da ti nabijem viljušku pa da ti dadnim. A ovo, čuj, sam sad turio u usta, kašku i opet ih muram vamo. Kako je to, šta? Pa i ruku me se i pravila, pa daj mi u ruku, fino, uzmi mi taj komad mesa, daj mi ruku moju, barek rukom si pravio, nisi viljuška, pitno onako nabadala i pravila. Znaš, malo mi to dođemo, ne uniki stvarno i pregonimo, ali džemat je ostao ovo još, nema više dolaženja jedni drugima, nema moguće zajedničkog iftarivanja. Znači, eto, neka i ti sad iftara, šta da nije ni to, kad neko kaže slika iftara, ovo pa nek slika, šta ako slika? Slika što god hoćeš, slika ljudi, tamo polugole žene i niko ne kaže, skloni to, kad ja prvi ugaše to, ugasi te gole žene i polugole žene, šta ti se meta sad iftar što se slika? Nek vide i nevjernici da mi iftarimo, nek vide i ovi drugi da mi se družimo. Kad je već to tako aktivno sve. Svaka stvar koja se kritikuje mora se i ne kritikovati. Osim one koja jasno zna se da nije dobro samo. A da li donosi bereket u kuću pravljenje iftara i sazivanje postača? Ko pripremi iftar postač kao da je ima nagrad kao da je postil. Znači sad ti pripremiš iftar čovjeku, imaš duplu nagradu. Jedno što postiš, drugo što si nekako često iftar. To je dupla nagrada. To je džemat je nešto zajedničko je slađe, ljepše. Znaš, kad smo svi zajedni, kad kopamo i kad kosimo i kad putujemo negdje i u vojsci smo zajedno bili i ostane sjećanje u medresi internatu. Znači, življenje u džematu znači živjeti slađe i ljepše, ne da ćeš više imati, ali ima berekata u tome, jer što je trojici dovoljno i trojici, skađu pingabe. To je trojica, jedan mora i četvrti jest. Eto, to je smisao, jako se još znamo mi između se, drugo je sad kad zove recimo neka recimo sad tamo agencija, ne znam, neki veliki biznismen i ti dođeš ne znam pola ljudi, ali ti si njegov jaran na školi, on sve jarane ima i stane dženaze, ovaj viće 3 put, hoćemo lalal, kome je dužan na poslu, ako jučer sam rekao, hođe, slušaj bra, nema pa ti, on je mi među nama, u životu se dešava, sam da znaš kako mene hođe iritiraju. Dok on uvod napravi, ja terapiju klanju, razumiješ, ona neće nas. Pa nemoj puno već, mi stojimo, daj, gore odmah. Malo pipa to, brže. Pa, ako je koga povrijedio, ako koga oštetio, pa eto, mora se desiti ako, znaš, ali što se tiče ovih hakova drugih, to se odgovor, mora se vratiti. Ali, ako je ovo nešto bilo, a svak mora da pogreši, eto, hoćeš povoći sad posljedna prilika da pitamo za halal, pa hoćemo halati, halalimo, hoćemo halati. Pa ja rečem čovjeka, nisam ništa sa njim sidio, ništa znam ništa. Mnogo je tu ljudi koji su došli radi djeteta njegovog, radi kao prijatelj došao, recimo primjera radi. Nije nikad čovjekovskog ništa imao tamo, s kim smo mi sve živjeli zajednički. Trebalo bi doći na nama na dženazu i 100.000 ljudi. S kim su sve u dodir došli, a ne ono 50, 100, 200, 300 ljudi što je došlo. Eto ja se napriča, a postim i ustavi se sušli, a trebamo učiti sve više pomitam kako starim, ne radi mi koncentracija, nije da ne znam nego mnogo blokiram. Dobro je. Hvala, a mi ćemo u nastavku pokušati nešto da snimim kako će to ovo je bolje nego na live da sam pričao. Ja bi bolje na live pričao kad me pitali. Ti se razumila? Ja. I Boga mi. Svaku noć da me ti pitaš, ja bi bolje na pričao. Rekao bi, Bog znaš šta bi sve rekao. Pa eto, organizat ćemo što evo djeca malo odskočili, jedan live možemo tako reći. Pa eto, recimo, ne znam ja kako. Ajde, vidjet ćemo, eto. Evo ja sam došla, pripreme su tu. Mašala, ove hađince su ovo sredile, sve cakom pakom, da je nas svakom ponešto onako, svak će možda dohvati. Baš lijepo izgleda, Maša. Da vas Allah nagradi što to radite onako srčano. da nema tebe.
uši imamo. Čestitku na pol puta. Imamo pravonsko ovamo. Imamo benzin. Market. Tu je drštenj, nam tam će biti stan. Ovdje će biti iftar, nećeš se. Snimka dok nema naroda. Snimila sam bila. Sve onako isto, jel? Ja. Sve isto? Čuo. Znači već svi donijeli kad ste ti bila, jel? Pa već još neko donosio, ali bilo je tu. Aj, fino. Osmijem. Ma naroda. Ovo možete ovo brse začas, jel? 2, 4, 5, 10, 15, 20, 5, 40. Šta ste vi uzeli danas? A ne može isto kitu, ne može, sam jedno, jel? Sam jedno. Mogu li ja uzeti? Jesam ja, a? Nema piše za najmlađe. Pa dobro, mlad sam ja, ha? Da juftarim, ja. Vodio se kad je mog djeca. Ovam su žene posebno, muški posebno. Pa ima pitke, ima kolača, ima filetni, ima svega. I kod vas je sve isto, jel ne? Ima nas mačala. اللهم بارك لنا في رزقنا وارزقنا خيرا وقنا عذاب النار اللهم بارك لنا في اموالنا واولادنا Evo Hadžinca mi je ostala gladna. Nisam ostala. Evo smije se izradja. Eno, mac. Kako bi na iftar? Super. Jesi pojela svoj trokutić? Pojeo je kome je došao. A nije tebi došao? Ja sam pojela pit. Meni jest došao, ja sam ga i snimio. Ja sam pojela pit. Ja sam pojeo čorbu, batak, riži i šta sam još uzeo? Trokutić sam pojeo, šljive one sam pojeo, malo sam ćevapa, potkriže. Tamo onda su njeni, jel ona stavila smokve dodatno? Jeste onda njeni. Nije bilo vam. Nije kod vas zapahlo, jel? Kad vi ste bile lite. Sad evo komentar ćemo, pošto evo sam ja nekad, sad stidan, ko sam ja nekad bio stidan, kad sam s babom hodao, pa često bi gladan ostane, čekajući da me neko pita, da mi doda. I takvi stidni ostanu i gladni. Evo sam ja malo ostala gladna, bilo je... Nisam ostala gladna, te ja sam bilo je stid, pa bilo ispred tebe, ali eto. Nezgodno nekom uzeti, ja to shvatam, teško, nezgodno se protegnuti. Pa sam evo ja sad došao do zaključka da je bolje... Imali smo hrane jer je puno i ostalo, ja, poslao se sve krvi, da kažem. Sad se možeš najesti. Sjetili se sve krvi. Ja sam ponio 2 lepine za sehura, rekao nije baba kupio da imam. Nisam ja kupio. A jesi ti? Pa išla pod A nije veze, eto šta bi sad uzeo. I da je možda bolje, ja ću dati taj prijedlog na usvajanje za sljedeće iftare, da žene koje sam je pravila ove trokuće, evo na primjer nije njoj stiglo, nekom je stiglo, nema veze. A poenta priče da nekome oko što sam ja, ne da ne stigne, već nezgodno bude uzeti, ovo stidi i ostane malte ne, nežeš glada. Nije ni smisao da se najde na kraju krajeva, ali eto, šta sad mora nešto jest kući. Već možda je bolje kad se organizuje, evo na primjer, baklava, bilo je kolača, stvarno veliki izbor, svaka čast za kolače. Mi imamo osjećaj da se više kolača pravilo nego slanih jela. Ja bi, na primjer, da sam organizator bio, sad svaka ja bi ovo jabeno, pa evo ja ću reći svoje mišljenje, nek rekne svak svoje.
ako ima, koliko ima žena raspoloženih voljnih da se pravi, da se 4 žene, na primjer, broj od 100 osoba rasporedi po 25, 4 žene pravi 25 bataka. 4 žene pravi 100 porcija riže, razumiješ, ne po 25 porcija, razumiješ, eto to je možda po času, ali... Odnosno, i na primjer 4 žene po burek i još 4 žene, znači ukupno ispane 20 žena mogli napraviti iftar za 100 duša, da svaka napravi na primjer samo 25 bataka, jedna samo 25 pita, znači ništa puno količinski, i da na kraju ima jedna osoba koja će to sve servirati, to jest napravi porcije, jedan batak, malo riže, jedna pita i eto ne znam šta bi još bilo, 4. jelo, i da svi dobiju isto i svi jednako dobiju, halali i ti znam da završim, i svi dobiju jednako i eto sad mi misao pobježe. Kada svi dobiju jednako isto. Zarija, okreće ova, nemoj mi u cestu. Hoće svaka čast ovim ženama iz Gribuše. Jesu aktivne, svaka je čast. Koje su stvarno tako uspjele i servirati. Jes, volja organizat, lako sam donijeti tu na kraju krajeva. Ja, volja sad ovo i poslužiti poslije i saprati, raskloniti, odnijeti. Svaka čast da ima ovo. Ali kažem, normalno, sam evo kad kaže šta bi neko savjet da ovo. Aha, to jest. Jer ne znam, evo meni je ovo tek večeras na ovom polu, nisam ja nikad razmišljao o ovom. Jer bi se uvijek, najde kad ostanem glavan svratim u pekaru i eto. Nije mi nikad evo ovo do sad na ovom polu. Da iftar bude sličan kuponom, a da nije kuponi, da su naša domaća jela. Kontaš? Ovako izgleda što sam ja ovo pisao je jednako kad se kupi. A da ovako bude, ali sam da bude u domaćoj verziji. To jest znaš, nikom puno na teret, ni financijski, ni praviti. Eto ga, toliko za ovaj ram vlog, vidimo se sutra ako Bog da. Allah,